sve priznala. Maja Marinković kaže da je ljubavnik Marko Njušević Janjić tokom njihove burne afere tukao, čupao uz uši i psihički maltretirao. Košarkaš je snimao starletu tokom odnosa, te snimke slao svojim drugovima, usput je pretio da će ih dati novinarima. Maja je zbog svega ovoga pre nedelju dana raskinula sa Janjušem, a o paklu kroz koji je prošla ćutala je sve dok on nije počeo javno da hvali bivšu ženu Enu i naziva je najboljom osobom na svetu. Tada je objavila prepisku snimke koju dokazuju da su vezi. Podsjetimo, Janjuš ulazi u zadrugu 4. On se pravi fin kao da sam ja njega naterala da bude sa mnom. Janjuš je jedan običan nasilnik. Tukao me i maltretirao iz ljubomore. U celoj toj histeriji ja sam njemu nekoliko puta lupila šamar. Naravno da ću da se branim kada je on mene izudar od batina. Cela sam bila u modricama. Krila sam se od tate i nisam smela da izađem iz stana među ljude da ne vide na šta ličim. Za sve što tvrdim imam dokaze, rekla je Maja. Reality zvezda kaže da je košarkaš išao toliko daleko da je ponižavao kao da je pokopio na ulici. Čupao mi je uši iz ljubomore, barem 25 puta me uhvatio za uvo i vukao kada se svađamo. Razmišljala sam da ga prijavim policiji, sigurno bi išao na robiju, ali mi je bilo žao da njegova ćerkica Kruna godinama ne viđa oca. Starleta kaže da je na ovo mučenje odlučila da stavi tačku te kada je shvatila da je Janjuš tajno snimao tokom odnosa i da je te snimke slao svojim drugovima. Klošar me bez blama snimao tokom odnosa da ja to ne znam. Kasnije me tim snimcima ucenjivao. Kada se shvatila šta je uradio i da te snimke šalje drugovima, javno priča da on i ja nismo u vezi, odlučila sam da ga ostavim, ali da mu pre toga vratim istom merom. Bili smo u mom stanu, imali smo odnos i posle toga sam ja upalila kameru i snimala ga u donjem vešu. Htela sam tim snimkom da dokažem da smo dugo u vezi, ali da mu pokažem da ne može tim klipovima da me ucenjuje. Pogubio se, odmah je počeo da briše moje snimke, rekla je ona.